Sa mnom su Zinaida Dedakin i Branko Babović. Moje dobro raspoloženje, a sigurno sam i vaše zagarantovano u narednih 15 minuta. Dobar dan, dobro mi došli. Moje poštovanje svima, kako ste? Odlično smo, ne kao vi, i hoću za početak recept za ovaj osmeh, za ovaj sjaj u očima, za činjenicu da vas ni toplota nije omela u dobrom raspoloženju, iako ste pre 15 minuta došli na televiziju. Nećete mi zamjeriti. Neću sigurno. Sad smo bili sedim mojim velikim prijateljem, pjesnikom. Dželetović je bio gostovaću kod vas, sigurno. Sjajan ti, jedan od najvećih srpskih angažovanih pjesnika. Hvala Bogu, autor romana Srpsko srce Johano. Imali smo jedno divno druženje prije nego smo došli kod vas. I naravno, smijali smo se. Mi se uvijek smijemo. I zato ste tako raspoloženi. Da. Onda vam javno zameram što niste došli zajedno sa njim, da to isto... Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Dobro, nemoj sada da se svađamo u studiju, to ćemo sutra na predstavu. Ali prekinuli. Moj me, izvinite, moj. Da, nikakav problem. Nikakav problem. Znao sam da će da me pita. E, pa to je logično pitanje. Apsolutno. Inače, kad nemate tako dobro druženje, kako održavate vitalnost, energiju, pa i liniju između ostalog? Pa mentalnu liniju. Da. Znate kako? Zvolite kolega. Danas je najteže biti mentalno. Kad radite u pozorištu, i uvijek je ta vječita, bar kod mene, moram da priznam, ta vječita misterija neznanja. I to otkrivanje. Već 30 godina otkrivam da bi nešto saznao. U tome je radost. I naravno je radost. I to te drži u nekom tempu, u životu, putovanjima. Naravno, sve to utiče na divno raspoloženje. Naravno, bitni su ljudi, dobro okruženje, pozitivna energija i s druge strane. Onda kad ova naš premijera što će da bude sutra, naravno, pričat ćemo o tome. Ne, nećemo, to me ne zanima. Pa da! Mene to uopšte ne interesuje. Ja znaš što su me zvali, ajmo majke ti dići. Čuti, rekla sam ti divna devojka, malo sam zvini. Zvala sam, dugujem iz Zinaide jedan recept za neku višnjevaču, a to zato, nikako ne pričaš ništa, njoj pričaš. I onda kad dođe vam neki tekst u ruke, treba da ga izgradiš, treba da ga predstaviš publici, treba da ga oživiš, treba svaku rečenicu osmisliti, treba... I ta misterija neznanja pretvara se polako. U radost života. U radost života i čini ti se da si nešto naučio. A zamislite kad to godinama traje. I to je fascinantno. I to je u pozorištu mene najfascinantnije. I to su te posljedice. Ostavlja trajne posljedice, naravno. Posljedice su vidljive, to je... Koje su vidljive, apsolutno. Jako vidljive. I to je ono čemu ova predstava priča, u stvari. Znate, ono, Crnogorska veza, pa onda su... Već to je pitanje bilo, zašto Crnogorci dolaze u Beograd? Evo i danas se pitao. Baš u Beograd. Zato što nema posla, Zinka, zato dolaze u Beograd. Žalim se, naravno. U stvari, ne šalim se. Dobro, ajde ovako, ajde počnemo od početka. Kad kažemo Crnogorska veza. Ja sam rođen, Udikšić. Ja sam rođen Udikšić. Znamo na što se onako od starta aludira, ali to nije samo karakteristično za Crnogorce kao naciju. To o čemu vi pričate karakteristično i za neke druge nacije, ako ne za sve. Zašto baš Crnogorska veza? Nije. A, jeste. Željko Vijedović, moj školski drug iz klupa Izničića, je pisao taj tekst, mogao mi davne, 95. 6. kako se ja sjećam. Znači da se ništa nije promenilo tada? Ništa, naprotiv. To je dobilo toliko na težini i na aktualnosti, na značaju, vjerujte vi više nego prije, koliko to ima, 25 godina. Ali dobro, mi smo stari znanci, onda smo se razumijeli. Ja mislim, on je to pisao za mene. Ali sam čekao dugo, tražeći naravno nju, i našao sam je prije 2-3 godine. Ni tad nismo počeli da radimo, evo sad smo počeli. Prije 2-3 mjeseca smo završili predstavu. Da je trebalo da bude ranije, bilo bi. Bilo bi. Znači, stvari se dešavaju upravo onda kada treba da se desi. To što ste pomenuli, taj sindrom veze, mi stvarno kad smo na stranu koji dolazimo iz Crne Gore, ne samo u Srbiju, nego aj bilo gdje sad kreni. A išli smo kukavci na radi u Ameriku čak, u rudnike. Ne možeš misliti toga kopanja. Držali su se zajedno. Dan danas, vjerujte mi, ja sam 30 kusur godina u Srbiji. Ako ti šta treba, da neđe neće kaže, administracija. Ne, ne, u Beogradu govorim. Ne van Beograda. Ako ti bilo šta treba... Ja iz moje familije sam jedini u Beogradu, moje braće, otac, naravno, svi su dolje. Ali ja sam otišao da iz Nikšića. I naravno, koga drugog? Što bi ja u opštinu čeka red kad mogu da nazove vidim. U svakoj firmi ima neki koji je direktor. Šedi kući, dogovori se na kavu, do 10 čovjek. A to je ostalo. Ništa ti loše ne radiš u suštini, niti kome naudiš sa time, niti...
To je tako. Pa dobro, samo lakše realizuješ ono što bi realizovao svakako, ali to ide malo brže kada je s druge strane neko tvoj. Zinaida, vi ste u cijelu priču upali kako i zašto? Pa evo, tražio me. 25 godina me je tražio. Pre nekoliko godina mi ponudio ovaj tekst i iz raznoraznih životnih razloga nismo uspeli da krenemo uopšte, nismo ni bili zainteresovani. Tada i ja sam pročitala tekst, mi je bio jako zanimljiv, ali ne ovoliko kao ove godine kada smo počeli da gradimo. Prosto je život uradio neke svoje događaje koje je uradio i moje čitanje ovog teksta sada, ja ne znam kako je kod Branka, ali je potpuno nešto drugo. Znači ja sam videla jedan komičan, jedan odličan tekst koji ćemo nas dvoje prosto sjajno uraditi. Čovjek je napisao fenomenalno, inače je čovjek zaista izuzetan pisac, Željko Mijanović, i to će da bude profi onako potpuno, neću se stideti. Međutim, ove godine kada smo krenuli, prosto se događa u nama sve to što se događa u nama. I ja kao neka nova Zinka i neka nova, i meni lepša i bolja i tolerantnija i drugačija. Ja sam u ovom tekstu takve tajne našla. I u stvari pronašla ono zbog čega najviše i želim da budem u pozorištu. A to je komad u kome je žila kucavica ljubav. Eto mene. Eto mene. Ja to pre 3 godine nisam pročitala. Nisam ga osjetila, nisam videla, odnosno nisam imala kapiju kroz koju je mogao taj tekst da uđe. Sada je imam. I otud osmeh, i uvek osmeh. I kad god on je to upakovao u jednu, ajde kažem ljudi, urnebesna. Nije lepo da akteri komada govore da je urnebesna komada. Ama jeste urnebesna. Ali jeste. Nemo da se lažem. Ovo je urnebesna komedija. Ali je tragična priča. To je dvoje intelektualaca koji u ovoj zemlji sa 25-30 godina braka propadaju. Prodali su sve. Mi nemamo scenografiju komadu. Nemamo. To su ljudi koji su prosto čovek koji je bio do juče glava porodice, on je ostao, šta bi bio crnogorac nego direktor, ostao je bez posla. Hoće da ga stavi za portira. Znači njemu se lomi kičma u svakom smislu. U svakom, a naročito muškarcu. I to ne samo ovom ovde danas. I ne samo crnogorcu. Nego prosto muškom biću. Koje ipak negdje što kaže Branko, lovac. I ta žena koja neka profesorka istorije radi u prosveti danas u Srbiji. U Beogradu, aman ljudi. To je znači 30, 35 do 40.000 plata. O čemu pričamo mi? 500 godina tamo bila na fakultetu, učila, radilište. Šta se događa sa njima? I kako sada tražimo, kopamo, odnosno Vukašin Grgureviće, s onim porodica Grgureviće, crnogorsku vezu da spase stvar. I dokle i kako može crnogorska veza i da li će da spase stvar? Šta znači to spase stvar? Da spase čoveka. Da spase život ovo dvoje ljudi koji verovatno imaju decu, majke neke stare kojima treba pomoći. I ko i šta u stvari tu pomaže? Ljubav. I samo ljubav. I samo ljubav. I to je u stvari ono što sam ja našla ove godine kad smo spremili ovo. Postoje tekstovi. I kad samo čujem što ste vi sada rekli, čemu se smijemo? Čemu se smijemo? Da. Sebi, svojoj sudbinama, tuđoj. Komšinoj, to je ta ova priča. Što, nema ni trunke ironije. Smejemo se lepoti ovog života u kome živimo. Koliko je moguće, a evo ja sam vam garant da vam kažem, da je u strašnoj tragediji koja nam se dogodi u životu, a dogodi se, moguće je izvrtati jednu komediju. Da, i konvertovati tugu u sreću. U sreću. Jasno. I samo to i leči. I leči. Nisam završila sa vama dvoma, naprotiv. Samo ćemo da napravimo mali predah, vreme nam je za vesti, ali ću vas zamoliti oboje da ostanete još malo sa mnom, može? Razmislit ćemo. Zinaida, Branko i ja smo i dalje tu zbog vas. Ostali smo vam dužni mnogo važne informacije koje se tiču crnogorskih veza, a to je gde, kada, koliko dugo, sve nam dugujete. Reći. U stvari je vrlo jednostavno za pamćenje. 8 sati uveče, 18. septembar, Akademija 28. Vrlo je divan broj 8, koji inače volimo sa tim brojem da se šalimo, ali je slatko. Znači, u 20 časova, 18. septembar, Akademija 28. Premijera, Beogradska... Nemanjinoj ulici, naravno. Nemanjinoj ulici, da, prostite što to nisam rekla. Ali tu je crnogorska veza da me ispravi. Da li se čujemo, pošto mi otpada nešto sa mene. Sve je okej. Vi biste se čuli i bez tog mikrofona, nije ušte problem. Tako da, premijera predstavlja crnogorska veza. Ima li još karata u prodaji? Čuli smo da ima još to što? Mi se ne bavimo time, postoji ta divna organizacija u Akademiji 28, zaista moram da napomenem to, taj rad tamo je fascinant, ja sam oduševljen. Prvi put tamo radim. I moram da priznam da su oni hvalili vas. Jel jesi? Da.
Bio mi je PR Akademije 28 i najavio crnogorske veze, zato sam ja informisana o čemu se radi, i najavio ko glumi, koliko ste sjajni i kako im je mnogo drago što ovaj put sarađujete. I nama zaista, to će biti, mi otvaramo i sezonu. Ljubav je obostrana. I otvaramo sezonu, što je vrlo bitno. I to sam čula. Ja mislim da u Beogradsko-Dramsko ima jedna premijera, isti. Da, i to je to u Beogradu i mi u Akademiji 28. Hvala Bogu, počinje sezona u Beogradu, kreće jesen. Biće zanimljivih priča, nadamo se da će ova predstava dugo živjeti. Znate što je interesantno kod pozorišnih tekstova? Na izgled, kad uzmete neki tekst i čitate ga, to izgleda tako lako i jednostavno. Da. A tako je onda, teško nasmijati čoveka. Onda dođeš na scenu. Kako ko? Da. Ali gledaj, onda dođeš na scenu i kreneš da radiš to. Tebe se čini da ne možeš da riješiš neke obične stvari, običnu priču, običnu rečenicu, običnu. Šta sad, kako? A majstor za to je bio Aca Popović pokojni. U čitanju, fantastičan, na scenu, katastrofa. To ne može se radi, to ne znaš kuće, šta ćeš, nijedan rite ne zna ništa. I te začkujiste, to je ta misterija neznanja o kojoj ja pričam, koja je fascinantna u pozorištu, koja te čera da radiš, razmišljaš, uz pomoć naravno kolega, i ne možeš ti sam ništa uradi, niko ništa sam nije napravio, pogotovo u pozorištu. U tekstu pisa u stvari pronađeš pisca. Da. Jer on je stalno krije. Koja je u stvari njegova žila kucavica i njegova misija koju je on hteo, nije hteo da je da transparentno? To kad nagaziš na pravom si putu. Mislim, ja verujem da je to tako. Kada si zgazio poskok? Sjajan je komad, stvarno je sjajan. Dobar je, pokriva od 7 do 77, nema nikakvih scena koje mogu da na bilo koji način ugroze, čak i gomila scena koje mogu da edukuju. Koliko smo otvoreni prema, ja u svakom slučaju i onaj ko nije raspoložen za bilo kakvu vrstu edukacije, uopšte neće pogrešiti da dođe da se slatko opusti i da se nasmeje. Onaj koji bude otvoreni za neke dublje druge slojeve, ima ih. Znači, pitanje je uvek samo ima koliko... razloga za preispitivanje nakon predstave. A to je, čini mi se, i vama nekako jedno od najvažnijih zadataka da nas nakon predstave naterate na jednu vrstu preispitivanja. Ovo je jedna od retkih komedija koja otvara dijalog. Posle ovog komada, ljudi otvorenog srca mogu da imaju polemiku. Ovo nije komedija gde možda kažeš slatko sam se nasmio i da odeš kući. I zaboravio posle 5 minuta. Ne, da. Ne. Ovo je komad koji otvara dijalog. Uvek sam bila raspoložena za takvu vrstu dijaloga i komada, osobito kad je taj neko uspeo i da me nasmeje. Čim je uspeo da me nasmeje, da ovo uradi, evo ruke, znači da se parčence nekog sloja skinulo sa nas. Evo nas bliži smo, evo nas bolji smo. Mislim, toliko od nas. S tim što to nije ono komedija u smislu sad na prvu loptu, na geg, na ono, to nema veze s tim, naravno, to je, ima i teži moment, a mogu joj predstaviti, vruće, ladno, stalno je. Drži tenziju na taj način. Slojevi su. I naravno, na kraju se vidi razrešenje sve te priče. Strašni su ovi... Jasna, precizna, didaktička poruka. Da. Strašni su ovi u Akademiji zato što su prosto otvorili vrata preko 50 karata, su poklonili, ne znam, fondacije za socijalna pitanja ljudima koji su ljubitelji pozorišta i koji ne mogu, zaista ne mogu zbog svojih primanja da sebi priušte kartu. Delimo karte, ne znam koliko je sada Branko je zadužen za tu. Stvarno su voljni da se, ja mislim, nekada je u Beogradu postojala Beogradska komedija, to je pozorište na Crvenom krstu. Vrlo polako, ali sigurno, mislim da taba teren Akademija 28 da postane Beogradska komedija. Tako da, onako, baš sam nekako zadovoljna što sam zagrljena. Mene ste bukvalno inficirali. Znači, uopšte celom pričom, energijom i pričom oko predstave i premijere i pričom o Akademiji 28 i samo ste mi dobrog doneli danas. Da se vidimo sutra uveć onda. Da, upravo sam to htela da kažem da za moje gledalce ne znam, ali meni ste potpuno otvorili kapiju duše i potpuno sam spremna i da čujem poruku i da se slatko smejem zajedno sa vama. Nadam se da ćete uživati upola sutra koliko uživamo danas dok pričamo o tome. Nadam se da ćete vi uživati takođe. Uvek je uzajamno. Slažem se. I hvala vam što ćete dođite sutra. I neću još da se rastanemo. Hoću da vas pitam i za neke druge projekte. Radite još na nečemu, planirate, može pojedinačno ili zajednički potpuno svejedno? Naravno, u Matičnom pozorištu polako kreće sezona. Rade se novi projekti. Srpska drama, Narodno pozorište Prištine u Gračanici, to je moje glavno sjedište. I centar nam je tu isto Narodno pozorište u Beogradu kao institucija gdje imamo obavezu da igramo premijere kao što igramo u Gračanici. Rano još priča, naravno ja pripremam jedan projekat, ali rano mi je nešto sad o tome da priča. Tek ovo treba malo da zalufa polako pa da mi pričamo. Nadam se, sezona pozorišta tek upravo počeo od oktobra, praktično novembar, decembar, januar, tako. To je neka lijepa priča za pozorišna dešavanja, ne samo kod nas, tako je svuda.
Nadam se da će ova predstava da ima dug život, da ćemo da putujemo, da ja sve te moje kontakte koje svih ovih godina imam, već zovu naravno, preispituju se kako šta gore dolje, ali nadam se da će to fino da obiđe i Hrvatsku i Kanadu i Ameriku i... A naročito Crnu Goru. Republiku Srpsku, BiH. Tamo Crne Gore će biti naročito dobro primljeno. A vizine i da... Ja, kod mene, ja sam evo već skoro čitala punoletstvo pozorišta na Terazijama kao gost. Priključila sam se Narodnom pozorištu Priština. U prošloj sezoni sam bila sa ovom sjajnom ekipom. Napravljene su dve fantastične predstave. Nastavljamo saradnju. Jedna od njih je Hotel Kosovo koja je bila i na Sterinom pozorju. Posle toga smo radili Narodnog poslanika. U svakom slučaju to je direktor pozorišta Nenad Todorović, koji je potpuno čudo i kao pisac i kao između ostalo kao čovjek pun ljubavi. Jasno. To je ono, prosto čovjek koji voli. A samo onaj koji voli može da dugo traje u pozorištu. Ja također kao Branko ne želim da pričam, imam jedan jako, jako ozbiljan plan. Vrlo važan za mene lično, a nadam se i za našu publiku, o jednoj veoma zanimljivoj osobi. Također, kažem, možda je rano. U planu su neke serije. Potpisala sam ugovor o tajnosti. Znači, ništa neću izvući, a da ne snosim konsekvence. Ne, vidite, ja sam osoba koja se jako lako korumpira, tako da možete raditi na meni. Slobodno radite na meni i ja vidjet ćemo dok li idu moje granice. U svakom slučaju, čeka nas divno i ovo vreme koje smo proveli ovog leta u Trebinju. Smo pravili ovu predstavu uz pomoć trebinskih vitezova na Trebišnici. Fantastičnih ljudi koji su onako, to su sve. Tihomira Delića, Radenka Drašković i mnogi drugi prijatelja. To su Brankovi prijatelji. Prosto me je Branko poveo i ja sam se tu utopila i uklopila. Bili ste predivni danas oboje i hvala vam na tome. Stvarno ste mi ulepšali emisiju. Hvala što to prepoznajete. To je ono što smo pričali. Eto, ishvali smo se međusobno, tako je najbolje. Hvala još jednom.